sad osvoju u četvrtu godinu. Nisu dozvoljeni, kažem. Nekad bilo, to je druga priča. Sad smo se dogovorili, ja sam joj rekao za zamjenika gradonačelnika, imamo ovakvih otprilike 11-13 kreveta, tačno ne znam, da vidi da napravimo red sa vrtići, da počanje nekoga koji im treba ovakvih kreveta. Kontrapolože da ga prepesu. I sad, recimo, bebica ne može nikako se ruši. Recimo, na ranom krevetu nezgoma koji napravi ruminaciju, ona možda se pova. Pa ovako naniže ima pad i da bljucam bilo šta da bude sve jednako i nema šta. Glava mu je dobra. Uvijek je malo spuštiti. E, a oni mogu da podese, to što je najbitnije. Da se podese i položi. Da bude trajno.